Severna Koreja je večita misterija. Samoj zemlji znamo jako malo, a o sportu u njoj još manje. Ipak, jedan Srbin imao je priliku da radi i pokrene pravu fudbalsku revoluciju u Severnoj Koreji. Trener GSP Poleta, Mihailo Ivanović, samo za gledalce nižih liga, otkrio je kako izgleda živeti i raditi u izolovanoj zemlji, a govori i o aktuelnim dešavanjima u zanašu sa Doćala. Kako teku pripreme za drugi deo sezone? Pa ništa uobičajeno, ništa posebno, ništa lošije ili bolje nego i ranije. Ovo je period kad svi otprilike radimo isto ili slično i čekamo da dođe prvenstvo, ali čekat ćemo još dosta. Kakve su ambicije najviše, pretpostavljam? Pa najviše, to smo i rekli kad smo počeli ovu sezonu, dakle tamo negde u julu, da je cilj da se ekipa vrati tamo gde je mesto i gde je bila, dakle u treću ligu, Srpsku ligu, Beograd. Ulaze dva, mi smo trenutno drugi, imamo bod manje od prvog i dosta bodova manje od ovih iza nas, tako da očekujem da sigurno iduće godine igramo treću ligu. I za vas je zavidno iskustvo, preko 30 godina rada kao trener. Bili ste i u Srbiji, u Crnoj Gori, u mnogim velikim klubima, bili ste na dva, tri kontinenta koliko, ali najzanimljivije je definitivno Severna Koreja. Kako ste uspeli da stignete dotle, ko vas je odveo, kada je to bilo? Bilo je 2016. godine, ponuđeno mi je da idem tamo. Ja sam prvo mislio da je to neka neozbiljna ponuda, Severna Koreja, koga tamo ima od stranaca, govorim za sport. Međutim, čovjek mi kaže, iduće nedelje putujemo. Ok, kad sam već rekao da idem, idem. Otišao i bio jedini stranac tamo. Bio sam trener vojnog kluba, koji je najjači klub tamo, ubedljivo. Iza njega stoji maršal, a maršal je predsednik države. Tako da, eto, žao mi je što sam otišao ranije. Stvarno mi je žao, jer sam proveo 8 meseci, a ne mogu da kažem nezaboravnog, ali baš lepog života tamo. Sve sam imao. Nije istinita priča da tamo nema ničega, priča koja kruži zapadom, nije tačno. Ali takođe je tačno da sve određuje Kim Jong-un, sve on. I kao maršal, kao vojno lice, on je glavni u ovom klubu gde sam ja bio. On je glavni sudac. Ste imali priliku možda da ga upoznate? Jesam, kratko, ali nije to za priču. Recimo da nisam. Kakve ste uspehe beležili? Čuo sam da ste tamo igrao turnirski sistem tada. Tamo sam igrao. Sad čujem da je sad prvenstvo. Ja sam im to predložio, njemu sam rekao. Igra se turnir, mi smo osvojili nekoliko turnira. Recimo šta je interesantno, prvi turnir, negde 20 dana po mom dolasku, pitao sam šta igrao, ja promenio sistem, skraćio maksimalno priču. Igramo, kaže mi prevodilac, igramo jednu dobru prijateljsku utakmicu sa timom koji je iza nas, dakle drugi je. I igramo na tom stadionu koji prima 144.000 gledalaca. Naravno, nije bilo ni blizu toliko, bilo par hiljada. I kad smo završili tu utakmicu, mi smo pobedili 2-0, ja vidim neke pehare, čestitke mom kapitelu i tako dalje. E, onda mi prevodilac kaže, pa ovo je bilo finale turnira. Zašto mi nisi rekao? Pa rekli su da te ne sekiramo, da ti ne podižemo adrenalin. Turnirski sistem, ja sam im rekao da to ne valja ništa. Tu ima godišnje 8-9 turnira. 8-9 puta igrače pripremaš, zato im pucaju mišići. Nisu Ne možeš da ispremiš kako treba. E, onda umeđu vremena sam čuo da je promenjeno to, da je sad kao i svuda u svetu. To kad sam predložio, bilo je Boga mi oni koji su negodovali, ali tamo za sve negoduju. Lepo sam se provao. I posebno mi je drago da sam video da su to ekstremno talentovani igrači. Oni imaju problem što ne možeš da ih spremiš dosta dobro fizički, inače su slabašni, ali to kako znaju da igraju lopte, ta elementarna tehnika i svaka druga, sjajna. Sjajna. Tako da sam taj boravak u Pjongjangu ostaće mi do kraja života. Kako je kultura? Da li ste videli nešto? Pa nisam nešto mogao mnogo, jer ja sam stalno bio nešto na treningu, onda moj prevodilac i vozač sa mnom, ali
nešto što je mene iznenadilo, što mi nismo znali ovde, ne znamo ništa, ili vrlo malo. Tamo su puni restorani, puni kafići. Taj kafić u kojem sam ja najčešće bio, on radi do 4 sata. Znači, nema, kao što se priča, tamo u 6, 7, 8, ma ne. To me malo iznenadilo. TV program je loš. Ima dva TV kanala. Uglavnom je stalno Kim Jong-un na njima. Drži predavanje iz poljoprivrede, iz sporta. Voli one rakete da šiba u nebo, to sam video. Ali taj narod živi nekako, ne znam, nešto što liči na bezazlenost, tako nešto, nemam pojma. Zbog čega ste napustili na kraju Severnu Koreju? Pa imao sam neki problem privatni ovde i morao sam se vratiti, ali pogrešio sam. Prvo, taj problem nije bio toliko jak i toliko velik, to sam shvatio kad sam došao, a stvarno sam lepo živao. Mnogo sam dobro radio, dopalo mi se, uslovi fenomenalni, terena koliko hoćeš, pogotovo što je to vojni klub, u toj bazi vojnoj, pa ja mislim da bez 10 terena nije bilo. I uživo sam, zaista sam uživo sam u poslu. Našao sam, svako se snađe, pa sam našao preko prevodioca na ulici. Na ulici prodaju kaseta i nađem neke naše filmove. Istina, filmovi crno-beli sa Batom Živojinovićem i Dvornikom. I jednom je bio na njihovom prvom programu, u udarnom terminu u 8 uveče, bio je i Walter Vrani sa Ajkovicima. Da li imate kontakt neki sada sa ljudima? Nema tamo kontakta. Sad ja ne mogu da ih razovem. Meni su učinili uslugu, pa sam imao WhatsApp, pa su odavde mogli da me zovu. Mogao sam i ja da zovem u Beorod ili ovde, naravno. A sa njima nema kontakta. Pokušao sam preko nekog fiksnog telefona, čak sam i dobio nekog tipa koji nije razumeo engleski. Hteo sam tog mog prevodioca da kontaktiram, ali ja da dobijem na mobilni, nema šanse. Ne može. Bar nije moglo tada. Eto, to je baš onako jedna fina priča, nešto što je bajkovito. Pored Severne Koreje bili ste u Makedoniji kao u stručnom štabu reprezentacije, bili ste u svim većim klubovima. Bio sam savjetnik, bio sam trener budućnosti Podgorica, Apoel, Kipar, Šangaj, Kina, svuda sam bio. Ali ovde ipak najlepše. Kada sad sve saberete i oduzmete, da li igrači Severne Koreje, kako bi se snašli ovde protiv igrača iz Poleta? Da li ovde u Poletu možda ima nekoga? Ne, oni bi tu ekstra dominirali. Oni bi bili vrlo ozbiljan protivnik u našoj Superligi, zaista, verujte. Ozbiljan protivnik. Taj klub koji sam ja trenirao, to je višestruki šampion, pa ja mislim da bi bio u prvih pet sigurno. Možda ne bi bio šampion ili vice šampion, nisu jači od Zvezde Partizana, ali ovo što je sad kod nas treće, četvrto, Čukarički, TSC, boga mi, ravnopravno. Da li bi se neki igrač Poleta možda ovde snašao tamo u klubu? A ne, pa previše to jako, zaista. Previše jako. Mislim, ne treba da podcenjujemo to nikako. Previše jaka liga za ovaj rang. Ovo iz prve naše super lige, da, bez problema. Ali ovo što je ispod, ne. Za kraj ove priče, zaista zanimljive i specifične, želili bismo da vam poklonimo jedan mali poklon. Ovo je Mercury Xtip, naš sponsor. Izvolite. Hvala ti. Nema na čemu, hvala vam.